Da li Yamaha Autoliub za 1200 € krije brz profit ili skup kvar koji se ne vidi na slici? To je ono što morate da saznate pre nego što donesete odluku. Na oglasu je polovan Yamaha vanbrodski motor sa oznakom 25 i Autoliub sistemom. Prodavac je iz Novog Sada. Opis je veoma kratak i ne otkriva godište, kompresiju, servisnu istoriju ni serijski broj. Kada uporedimo slične oglase, prosečna vrednost izlazi oko 1693 €. Raspon ide od oko 1278 do 2700 €. To znači da je ova cena primetno ispod proseka. To je dobra vest za preprodavca. Ako motor pali hladan, drži ler, menja brzine kako treba i nema jaku koroziju, postoji prostor da ga preprodate za oko 1500 do 1650 €. Ali postoji i druga strana. Prodavac je nov, nema ocene, nema verifikovan telefon i oglas nema dovoljno detalja. Kod starijih dvotaknih Yamaha motora najveći rizik su kompresija, uljna pumpa, impeler i stanje noge. Zato je pravilo jednostavno. Bez probe rada, bez kompresionog testa i bez pregleda uživo, ovaj oglas nije za uplatu unapred. Cena jeste dobra, ali samo ako je mehanika zaista zdrava. Ako sve prođe proveru, ovo može biti solidan flip sa nekoliko stotina evra zarade. Nije prilika veka, ali jeste zanimljiv ulaz za nekoga ko zna šta gleda. Moj zaključak je jasan. Ovaj oglas vredi proveriti odmah, ali samo uz maksimalan oprez. Dobar deal, ali nikako na slepo.